Dobroveče, srećna vam nova 2019. godina. Svi se nadaju, s kojim god sam pričala ovih dana, da će biti lepša i bolja. Zašto? Šta je to što je bilo tako lošo u 2018. ja ne znam. Verovatno svako ima neki svoj motiv i razlog zbog toga, ali ja vam želim naravno ne samo sreću, nego i puno radosti i obavezan osmeh. Zašto je ta pozitivna energija bitna za naše biće i za našu psihofizičku ravnotežu? Pričat ćemo večeras sa vašom i mojim gošćom, specijalistom kliničke psihologije, psihoterapeutom i life coachem Vesnom Kostić, i naravno pozvaćemo vas da posetite njenu poslovnu Facebook stranicu Tišina psihoterapije. Dobroveče i vama sve najbolje, naravno. Dobroveče i vama i vašim gledalcima. Šta je to što nas uvek tera na neko razmišljanje pred kraj one koja odlazi, a u dočeku nove godine? Zašto pravimo te neke bilanse životne? Šta je to u čoveku što ga tera da ima takvu vrstu potrebe? Pa vidite, svi praznici, pogotovo novogodišnji praznici u kojima smo još uvek, ta praznična atmosfera nas drži, i naravno u susret novom prazniku, Božiću, svi ti praznici nekako probude u nama tu neku lepotu emocije, u komunikaciji ne samo sa našim partnerima, već i sa našim prijateljima, sa našim rođacima, sa poslovnim saradnicima. Videli smo, zapravo svedoci smo uopšte cele situacije kako se ispraća stara godina, kako svi slave. Nekako su tada te neke interakcije među ljudima mnogo lepše, mnogo toplije, intimnije, nema svađa, nema ozlojeđenosti. Svi žele nekako da tu staru godinu, kakva god je bila, isprate što lepše da bi što bolje ušli u tu neku novu godinu. Međutim, moram vam priznam da postoji nešto što se zove depresija novogodišnjih praznika. I euforija. I depresija i euforija. Verovatno je to uzročno-posledična veza. Tako je. Do nekle. Tako, oni koji neće da budu depresivni, ono odnosu u euforiju. Mogli bi se spravo postaviti pitanje zašto depresija u tako divnom raspoloženju. Moram vam priznam da prosto to nije ona depresija u klasičnom smislu, kliničkom smislu koja ima farmakološku terapiju. To je depresija koja ima jednu specifičnu simptomatologiju koja sobom nosi osjećanja uspeha ili neuspeha. I to je upravo ono što ste rekli s početka emisije, taj balans tih rezultata, svega onoga što smo proživjeli, što smo doživjeli tokom tekuće 2018. godine. I upravo tada ljudi najčešće počinju da razmišljaju o tome šta su možda mogli da urade, a nisu uradili, ili su uradili, a nisu trebali. I upravo to je taj jedan trenutak kada oni podlegnu toj nekoj depresiji, i moram vam priznam da su posete psihijatrijskim ambulantama daleko veće, skoro dva puta u decembru mesecu nego tokom čitave godine. Zato što svi koji su imali probleme do tada, oni pokušavaju nekako to sad reše pred sam taj kraj godine i da sebi postane neki novi cilj. 31. na prvi sam doček nove godine je noć kao i svaka druga generalno. Da li mi od tih datuma pravimo neki virtuelni svet koji će nam pomoći da uđemo u boljem raspoloženju u godini koja nastupa? Pa lepo ste to rekli, taj virtuelni svet. Svi oni koji neće u depresiju, a to se naravno dešava sve na podsvesnom nivou, oni odlaze u laganu euforiju. Šta to znači? To je ta jedna besomučna kupovina, jedan polet, jedna razdraganost, kupovina bez smisla čak ponekad u određenim trenucima, mada moram priznati da smo i mi svi deo te atmosfere. I svi to radimo zato da bismo bili deo te neke radosti, ta kupovina poklona, to trošenje para i onih koje imamo i kojih nemamo. I niko od nas se ne zapita šta sutra. I zato kažu ovako pežotino da je mesec januar mesec koji traje 60 dana. Da, uvek se oduži, da. Pa oduži se upravo zbog te kupovine, jer ona nama daje taj neki privid. Znate da je sve dobro, da svi imamo, da svi učestvujemo, da smo svi srećni i svi nekako žele što lepše da uđu u tu novu godinu. Što je opet ljudski, mislim. Pa pazite, svi mi to radimo. Po prirodi želimo da budemo pozitivni koliko god možemo. Pa možemo, ali nažalost takva vrsta euforije koja postoji pred novu godinu može jednu grupu ljudi da prosto utera u depresivnu situaciju, depresivno stanje. Može zato što ih to nekako iritira, razumete? Prosto neko je toliko raspoložen, a neko to prosto ne želi da doživi na taj način. Po meni su
nekako najtužnije te situacije kada imamo pojedince koji nemaju svoje partnere, pa čak ni porodicu. Oni su stvarno usamljeni i onda ih nekako ta euforija, to suludo kupovanje kao da je sutra sudnji dan i da nikad više ništa nećemo moći ni da kupimo ni da imamo, to ih prosto čini depresivnim i da, završi. Ništa čini prosto depresivni, oni se onda još više osjećaju usamljeno. Postoji stav da možeš biti usamljen i sa buljukom ljudi oko sebe. I da si negde u suštini uvek sam. Da vam kažem, to je umetnost, to ide negde iz strukture ličnosti. I ja zaista lično kao psihoterapeut smatram da je zaista veliki kvalitet ako možete i u svojoj usamljenosti biti spokojni. I kada ste sami. I to je zaista veliki kvalitet. A da se nađete u buljuku, kao što ste rekli, u gomili različitog sveta i da se osjećate usamljeno, to je prosto zato što kod vas i za vas i pored vas nije neko ko je vama važan. Na vašoj stranici Tišina psihoterapije postoji jedan tekst, znam da su ga mnogi lajkovali i verovatno će mnogi pročitati to posle ove emisije, posvećen porodici, odnosno odnosu između svekrve i snaje. Zašto je to bitna priča, baš kad su praznici u pitanju? Pa da vam kažem nešto, to je tema koja izaziva, večita tema koja uvijek izaziva aplauz. Mislim da je čak i kulturološki značajna. Nema nigde tog mesta na zemaljskoj kugli, a da ne postoji relacija između svekrve i snahe, koja je obojena različitim bojama. Od netrpeljivosti, blage ili veće napetosti, pa do svađe. Mislim da je ta netrpeljivost i zapravo ta specifična relacija između svekrve i snahe posljedica zapravo jedne ljubavi koje imaju dve žene po pitanju istog muškarca, ali ljubavi koja je potpuno različita. Samo da damo, izvinjamo se, prednju Dragani iz Voždovca, pa ćemo nastaviti sa Voždovca. Dragana, dobroveče. Dobroveče, Dragana, ja ovdje sam Voždovca. Sve najbolje vam želim, srećna nova. Takođe. Imala sam priliku da gledam psihologicu u vašoj emisiji Beograd, Grab, Grad. Da? Pa sam i opet pogledala na YouTube-u, ne bili čula da li negde vaša gošća radi privatno i da li negde postoji neka blog stranica gde ona objavljuje svoje radove. Postoji upravo ovo što sam pominjala od početka, Facebook, Tišina psihoterapije, da. Odlično, na taj način se ona može kontaktirati. Tako da ne, ništa. Eto, ja vas onda puno pozdravljam i želim vam kako vama, tako i vašoj lepoj gošći, srećno i uspešno novu godinu. Hvala vam, najlepše svu sreću i radost vam želim. I imamo poruku od, sad ja ne znam koji ovo nije se potpisao, pozdrav za vašu gošću u studiju i pozdrav za sve. Pijem lekove pa sam prekinuo, nisam se obratio svom lekaru. Da li je to pametno? Volao bih da čujem mišljenje vaše gosta. Pa evo, za trenutak ćemo zapravo prekinuti ovu relaciju svekrve i snahe na koju ćemo se svakako vratiti. Vratit ćemo se, da, pošto gledalci imaju predmet. Naravno da kada je u pitanju medikamentozna terapija i psihijatrijski bolesnici, da nikada na svoju ruku ne treba da prekidaju terapiju, moraju da potraže pomoć njihovog ordinirajućeg lekara, jer se tačno zna kako se koji lekovi uzimaju, kako i na koji način se prekidaju. Tako da mu savjetujem da svakako ode i da zatraži pomoć kod svog lekara. I da se vratimo pre dok ja pročitam poruke. Dobro, svekrvama i snahama. Svekrvama i snahama. Znate šta, taj odnos između svekrve i snahe i kao u vidu te neke napetosti ili sukoba koji nastaje prvenstveno zato što, ajde da pođemo od majke, odnosno svekrve, koja zaista polazi sa stanovišta neprikosnoveno majka i da zauvek i do kraja svog života posjeduje svoga sina. A žena opet polazi sa činjenicom da je ona zajedno sa svojom decom sada na prvom mestu. Moram vam priznati, kad govorimo o psihodinamici porodičnog života, to negde jeste tako. Muž, žena i njihova deca su sada primarna porodica, a njihovi roditelji i svi ostali dalji rođaci su sekundarna porodica. I tu žena nastupa sa dobrim argumentom. Međutim, sve bi bilo mnogo lakše kada bi svekrve shvatile da su one zapravo jedine, neprikosnovene, voljene na specifičan način i uvek. To je njihova prednost. Majka je jedna i voljena uvek najviše i najlepše, večito. A žene su promenljiva kategorija, odnosno snahe. Danas može biti jedna, sutra druga. Međutim, u toj trci, moram vam priznati, i mi žene imamo neki adut,
Znači, vi ste pre svega majka njegove dece, što je i vaša najvažnija uloga, a onda ste i žena i ljubavnica. To su prosto ljubavi koje se dele, koje nisu nikada kompatibilne. Prosto, pa ne samo da se dele, nego to su prosto različite ljubavi. Emocije. Jeste. Da. I mislim da je mnogo sve krvi lakše da se naljuti na snahu, zato što njen sin više ne obraća pažnju na nju, zato što ne dolazi tako često ako ne žive zajedno, ne zove telefonom, ne pita. I ako su u istoj zajednici, zašto to sve ono još više nije u nekoj ulozi da tu posreduje. I njoj nekako lakše se naljuti na snahu nego na svog sina. A opet, s druge strane, ženi, odnosno snahi, je lakše da okrivi svekrvu što se ona meša u sve njihove pore života, nego da kaže suprugi da se zapravo naljuti na njega, što on nije umeo da podvuče tu jednu snažnu i objektivnu granicu. A u čemu je razlika između svekrve i snaje i odnosno tašte i zeta? Znate što, ja sam majka muškog deteta i jednog dana ću, daj Bože, biti stvarno svekra. Niste akreditovani, ali hoću da vam kažem da ipak negde, pošto sam ja porodični bračni terapeut, tašte su nekako toplije, zato što veruju da će čineći i ugađajući svom zetu, u stvari na taj način doprineti i svojoj ćerki, razumete? I onda je prosto to jedan cirkulus vicioozus koji uvek ima pozitivan efekat. A sve krvi su nekako tu uvek stalno, kažem, s tom idejom da će nekako da izgube tu ljubav svog sina, što je potpuni nonsens. Meni je to uvek zanimljivo, to upravo ovo što ste rekli, ne samo zanimljivo, nego živa istina. Uvek sam se smela godinama kad moja majka pošalje nešto od hrane, naravno, i uvek ima 2/3 onoga što zet voli, da, a samo 1/3 onoga što ćerka voli. Tako je, da bi ugodila njemu. Ko je čije dete? Pa vidite da tu u ljubavi uvijek ima emocionalni reciprocitet, kako u partnerskoj relaciji, tako postoji i u rodinskim odnosima. Svekrva bi to verovatno drugačije uradila. Svekrva bi to verovatno prvo nešto sinu odmerila više, pa bi ona dala snahi. Ali ja opet kažem da je veoma važno za tu relaciju da postoji međusobno poštovanje. Ja se nekako, otkad sam Reptovac, prosto izbegavam taj apsolutistički zahtev da nešto mora ili ne sme da se desi, jer sve može i sve sme da se desi. Tako je. Ali ja zaista mislim da i svekrve i snahe treba međusobno se poštuju i da se prihvate. I vidite, tu je također jedna stvar interesantna kada je u pitanju prihvatanje. Snaha je ta koja ulazi u novu porodicu. Njoj je mnogo teže nego svekrvi, razumete? Jer porodica je jedan sistem, a kad god ulazi neka novina u sistem, vi to i sami znate, svaki sistem, pa i društveni sistem, pa tako i ovaj porodični, se opire promeni. Ona ulazi, dočekuje tu, znači samo je stradoš i dočekuje suprug. Tu je i svekrva, tu su možda njegova braća, snahi i tako dalje. I ona tu treba da se nekako adaptira na nju, na njih, onda oni na nju. Zato je ta potreba tog prilagođavanja veoma važna. Tu je zapravo ta ključna reč, prilagođavanje jedni na druge, s jedne strane, a s druge strane da ipak muškarac, odnosno muž i sin, može da bude dovoljno snažan da podvuče jednu objektivnu granicu i da se tačno zna čija je čija uloga. Zagorka na vezi, dobroveče Zagorka. Dobroveče, slušam. Srećno novo, sve najbolje, slušamo, izvolite. Takođe, predivni ste i vi kao voditeljka, a i vaša doktorka, to je fizioterapeut. Želim vam sve najbolje. Psihoterapeut. I znate šta, ne bih se u potpunosti složila. Vi ste sve krvi. Ja sam bila snaha, a moja svekrva je nažalost umrla. Mi nismo bile snaha i svekrva, mi smo bile dve drugarice. Ima to, čak me moja svekrva podučavala kako trebam da se ophodim sa svojim suprugom. Mi smo u jednom krevetu spavale godinu dana. Sve najlepše što sam doživjela u životu, verujte, ja sam doživjela od moje svekrve. Verujem. Svekra, molim vas, oni su umrli. Svekra je bila godišnjica 30. sada. I svake godine izađem na grob. Ne zaboravljam ih. Da li verujete, daje nam časnu reč, ja imam dve ćerke. I odmah da vam kažem, razvedem su oba dve. Zašto? Mama, ja sam bila na prvom mestu. Kada su se udavale, ja. Čim nešto bude, one kod mame. A ja sam sa svojom svekrvom delila i dobro i zlo. Ima toga, tako je. Ne znam zašto su te svekrve danas toliko loše. Pa ni
snahe nisu dobre. Da li se vi slažete? Svi smo mi to malo i dobri i loši, potpuno se slažem, evo sad ću ja nastaviti s pitanje. Hvala vam puno, sve najbolje vam želim u novoj godini. To je u stvari ono što ste malo pre pričali, odnos koji se gradi. Tako i važna je struktura ličnosti jedne i druge. Postoje ovakvi momenti kada su zaista sve krve da postoje. Isključivo na ženskoj strani. Pa mi nismo rekli da taj odnos, ja sam rekla samo da je kulturološki zapravo takav. I da je oboje. Nigde niko ne priča o relaciji ni napetosti, ni ljubavi tašti zeta. Prosto nije zanimljiva tema. Ali je lepo ako to postoji. Naravno da bi trebala i sve krva da u tom detetu koje dolazi i koje zavoli njen sin da vidi kao neko svoju drugu ćerku. Verujte mi, za mene je izbor mog sina nešto što treba da se ceni na prvom mestu, a na drugom mestu, ako ta devojka voli moje dete, ja ću svakako voliti. Apsolutno. Mislim, i uvijek insistiram na tom poštovanju, jer kad postoji poštovanje i međusobno prihvatanje, e sad, ono sve što se desi više, kao što je gospođi koja nam se javila, to je dar. To je dar, tako je. Komercijalna pauza. Mali tehnički problemi, vraćamo se mi, vašoj i moje gošći, psihoterapeutu, specijalisti kliničke psihologije, Vesni Kostić i Facebook stranici Tišina psihoterapije. Zašto Tišina psihoterapije? Zato što se ona najviše čuje i najdalje se čuje. U kom smislu? Pa u tom smislu. Dosta pojasnimo. Da, zato što vi, prosto kad odete kod psihoterapeuta, vi tu nađete neko utočište gde iznosite sve ono što možda niko drugi ne zna osim vas, gde možete lepo da komunicirate, da iznesete svoj problem, da zatražite savet, da prosto razgolitite taj svoj ego i super ego. I zato je to tišina. Jer sve treba da se obavi tako da vi kad izađete odatle, to ostane tu. Taj terapijski odnos je veoma bitan kada je u pitanju klijenti i psihoterapeuta. Naravno, diskrecija i potpuno ono. Evo, samo imamo dve poruke, ali evo jednu poruku pa ćemo ići na komercijalnu pauzu. Da li pravi prijatelj zbog bilo čega, bilo kakvog većeg nesporazuma, recimo, postavlja granice? Kakav je to prijatelj koji udaljava? Interesuje me da li je to reakcija možda podsvesna i da li ta osoba od ranije želela da prekine prijateljstvo, ne piše ko je poslao, ali hvala vam u svakom slučaju. Pa vidite, granice su veoma važne za sve vrste relacija. I u partnerskoj relaciji, i u roditeljskoj relaciji, i među prijateljima. Znači, svi mi treba da imamo granicu dokle nešto dozvoljavamo i granicu preko koje nećemo da pređemo. Mi sad ne znamo koja vrsta problema je u pitanju i zbog čega je prijatelj... Ali nije strpljenje, ali i strpljenje nema granica. Pa nema. Mislim, ima granicu zapravo. Pa, naravno, strpljenje je osnova na kojoj se grade svi naši snovi. To je ključna reč, mogu vam reći. Znači, biti strpljen, pa znate da i postoji strpljen. Strpljen spašen, da. Da, ali to je veoma bitno, recimo, pitanje je interesantno, ali ne samo pozadinu. Znači, koja vrsta je problema bila i kako se to i ko udaljio na određeni način. Razumete, neko može samo da uskrati određenu komunikaciju, a da fizički ostane tu. I da ga ovaj drugi doživi, da je alijeniran, da je prosto otuđen. Danica Užice, dobroveče. Dobroveče, Danice. Dobroveče. Poštovanje, sve najbolje, srećna nova. Takođe. Puno sreće i radosti. Slušamo, izvolite, Užice. I vama isto puno sreće i zdravlja. Htjela sam da pitam, imam veliki problem u porodici sa suprugom. To ne može da se reši i sad, na primjer, odvojaju mi dete od mene. Šta se dešava? Ja zovem kad je dete u školi, a bukvalno moja svekrva me opsuje najgore što može. Šta mene briga, neko će dete dovesti. Ili, a tu je zaova koju su njena deca nju napustila i ona nema sada više gde. A suprug apsolutno podržava njih dve. A decu je odveo kod svoje majke, jel? Da, a dete maksimalno odvaja od mene. Kad je kod mene, on je drugo. Kad je kod njih, on neće da mi se javi na telefon. Ne sme, da. Sve najbolje, pozdrav Užicu. Pa ovdje... I evo još samo jedno pitanje da pročitam. Dragica Kulić, još odavno je stiglo, kako prevazići grižu savesti zato što se nisam razvela jer 20 godina nemamo dece. Imam 46 godina, suprug 62.
Dobro, evo da odgovorimo. Da odgovorimo samo. Prvo Užicu, da? Da, gospođa iz Užica, pa očigledno je da ona zaista ne imala toliko sreće kao prva naša gledateljka koja se uključila, nego je ušla u porodični sistem gde nije prihvaćena. To se vidi. Suprug je osoba koja nije umela da povuče objektivnu i pravu granicu, da pokaže gde je kome mesto. Očigledno da imaju toksičan odnos. Znači, i muškarac i muž i žena ne funkcionišu na način kako bi trebali. Roditeljska uloga im je potpuno skrhana, zato što dete treba, pored svoje ljubavi koju dobija od svojih roditelja, da vidi ljubav koja postoji među roditeljima. Znači, potpuno idu pogrešnim putem. Naravno da je gospođa koja se javila sada nesrećna i da se ne osjeća dobro, bilo bi zgodno kada bi mogla da dođe na psihoterapiju, bilo bi dobro kada bi se obratili socijalnom radniku, jer znate, njoj niko ne može uskratiti viđenje njene, pogotovo ako su deca maloletna. Tako da tu imamo jedan dosta složen problem, ženu koja nije, kako sam rekla, prihvaćena i muškarca koji ne ume da napravi rez tamo gde bi trebalo. Ako vam je potrebno više od ovoga, Facebook stranica, blog stranica Vesne Kostić, Tišina psihoterapije, da li smo spremni za komercijalnu pauzu, pošto imam, a Radmila, ima mi dosta Viber poruka. Radmila, dobroveče. Radmila, dobroveče. Dobroveče, poštovanje, srećna nova, izvolite, slušamo. Slušamo, izvolite, Radmila. Pa eto, ja sam tada da vas pitam, ako možete da mi pomognete u vezi unuke, prve samo da nije pitam. Izvolite, slušamo. Slušamo, Radmila. Pa malo se udaljila od roditelja, malo je se udaljila početaj od roditelja. Ne znam šta je se desilo u trenutku. A šta bi sad tu mogli da mi kažete, da mi pomogli, da mi kažete, ne bi znala šta bi da piše ni pitala. Dobro, da, ovako malo nešto godina, da reći. Koliko unuka ima godina? 24. Velika devojka. Velika devojka, da. Dobro. Uopšteno možda samo. Pa ne znam, imam problem sa roditeljima, sam im udaljila se. Pa naravno, roditelji su ti koji trebaju zaista, bez obzira na sve svoje obaveze i na ljubav koju imaju prema svom detetu, da ipak budu i neka vrsta anđela čuvara, kako bih ja to rekla. Da prate svoje dete, da gledaju. Ne može se dete izopštiti, pogotovo ne devojka od 23 godine, tek tako. 24. Znači, to je nešto što traje još od ranije, to otuđivanje, da li je se posvećivalo dovoljno pažnje, da li se s njom razgovaralo, ko zna kroz kakve ona sve probleme prolazila i sa vršnjačkom grupom, možda i sa svojim partnerom, a ako su roditelji strogi, ona nije smela da govori. I naravno, čim se dete tako otuđi, onda je to već alarm za neku vrstu psihoterapije, ali naravno kod terapeuta koji se bave adolescentima. Bojana pita, pa ćemo ići na komercijalnu pauzu. Mene je moja sadašnja svekrva bojkotovala od prvog dana od kad smo se upoznala. Jako utiče na mog supruga i ljuti se ako ne uradi kako ona kaže. Uvek je ona u pravu i kada nije. Interesuje me da li sam u pravu i smatram da to nema veze sa mnom, već da je inače takav čovek. Pa, mi ne možemo sada znati u ovom trenutku kakve je strukture ličnosti svekrva, ali očigledno je da se ponaša tako da ne uvažava svoju snahu. A to je ono što sam ja rekla s početka emisije, da je strašno važno da se međusobno poštuju i njeno mišljenje kao svekrve, a i njeno mišljenje kao snahe. Ako to ne postoji, ako međusobno nema prihvatanja, onda zaista ta relacija biva toksična. I da odgovorimo stoji, mada ima još pozdrava i pitanja kako mogu da dođu do vas. Znači, Facebook stranica Tišina psihoterapije. Stoja pita, odnosno konstatuje, imala je smrtni slučaj. Ta situacija mi se stalno vrti po glavi. Kaže, ne mogu to da zaboravim, a prošlo je već 10 meseci. Koliko takve situacije zaista mogu da ostave taj psihološki trag? Moram priznati, i drago mi je što smo dobili ovako jedno pitanje, jer se često susrećem, polazeći čak i od same sebe, jer sam izgubila voljeno biće, moju majku, ta tuga je dobra dok traje u obliku te negativne, ali zdravije emocionalne reakcije, da tugujemo. Ali vrlo često, moram vam priznati, tuga ne zauzme mesto, međutim, što nje dođe depresija kao jedna nezdrava emocionalna reakcija. Kada smo depresivni, onda je način našeg razmišljanja nekonstruktivan. Naše ponašanje... A šta treba raditi? Koliko te brige treba da... Tuga ima svoj rad.
Ona traje otprilike 6 mjeseci, tako su rekli oni koji su se bavili tugom i naučno istraživali. Vi ne možete povratiti onoga ko je nestao, ali se možete boriti. Da, ali i to je nešto što bi trebalo da prihvatimo. Neko to prihvata teže, neko lakše. Ali niko ne prihvata dovoljno dobro. I svi se različito adaptiramo na tu situaciju. Ali se moramo okrenuti oko sebe i vidjeti da pored nas postoji drugi, naša možda deca, partneri, ako je ostao otac, prijatelji, svi posao koji ne čeka i ne pita i vi treba da idete dalje. Ali mnoge osobe ne mogu da idu dalje. Oni se ukopaju u toj nezdravoj emocionalnoj reakciji. Znači, i onda, rekao sam, u behavioru se promene, u ponašanju, oni često odlaze na grob. Ponekad i 2 do 3 puta nedeljno, jer prosto ne mogu da prevaziđu bol. A u bolu nema ničeg loše, mogu vam reći. Ni u bolu, ni u suzama. Čovjek treba da pusti da bol traje, da on će se završiti u jednom trenutku. Treba da plače, treba da negde ventilira. Trebalo bi da odlazi da razgovara sa nekim ko se bavi time. Znači, depresija nije ni malo laka i nezdrava emocionalna reakcija. Naprotiv, ona može sobom da povuče razne loše reakcije. Razumete, i osjećaj bez pomoćnosti, i bez nadežnosti, jedan pad vojnog dinamizma. Znači, da se potpuno ti neki životni sokovi, ta radost uništava. Vi ne možete da povratite, iako je roditelj nešto što je zaista posebno i sveto. I to uvek ostaje, da, i generalno uvek ostaje. A vidite, gubici su inače jedna akutna reakcija na stres. I oni ostavljaju snažan uticaj na nivo našeg mentalnog funkcionisanja. Verujte mi, u vidu različitih psihičkih reakcija. Kod nekoga će to biti stvarno jedna bespomoćnost, beznadežnost i tuga kao zdravija reakcija. A kod nekoga će, Boga mi, ostati depresija, kod nekoga anksioznost i vrlo često, moram da vam priznam, osjećaj krivice kao nezdrava emocionalna reakcija. Ona često ostaje. Evo, tamo ćemo kad se vratimo. Komercijalna pauza konačno. Biram sveže, biram aromu. Juneći bud bez kosti, kilogram 749. Suva pečenica Montella, 100 grama, 99,99. Bombonjera Bajadera, 300 grama, 599. Povoljne cene u vašoj aromi. Dobrodošli u Deksiko. Ajdemo u Deksiko. Deksiko, novogodišnji paketići i vaučeri. Niko kao Deksiko. Deksiko, dugogodišnji partner Deda Mrazeva. Hotel Karamel je smešten u samom srcu grada, u neposrednoj blizini Skadarlije. Hotel raspolaže glamuroznim apartmanima sa 4 zvezdice, velelepnom glass garden salon za venčanja i korporativne proslave. Telefon za rezervacije 011-408-3870, Venizelosova 31, Stari grad, Hotel Karamel. Pet Shop i veterinarska apoteka Buvara. Sve na jednom mestu za vaše ljubimca. Preko 5000 artikala svetski poznatih proizvođača. Hrana, kozmetika, kompletna oprema, dodaci, ishrani, vitamini, minerali, igračke i garderoba. Pružite svom ljubimcu užitak kakav zaslužuje. Posjetite nas ili naručite online. Vaša Buvara. Portal srbijadanas.com. Sve vesti na jednom mestu, na svim platformama, brzo, pregledno, pouzdano. Sve vesti na jednom mestu, srbijadanas.com. 25 godina brinemo o vašoj koži. Zadovoljni klijenti su najbolja potvrda stručnosti i kvaliteta. Dermatološki laser centar Diva, Protema T9, na Slaviji. Nastavljamo još koji minut sa emisijom. Pitajte, Vesna Kostić, specijalista kliničke psihologije, psihoterapeut, vaša i moja gošća. Pitanje postavlja Marija Gavrilović. Kako je najbolje, na koji je najbolji način uticati na partnera da prihvati moj stav o nečemu što mislim da je najbolje za nas? Vidite, u celokupnom životnom ciklusu od rođenja pa do smrti svi imamo negdje tu neku potrebu da se ostvarimo kroz bračni identitet. E, znate što je sada tu problem? I odlično pitanje koje je postavila naša gledateljka. Svi mi u brak ulazimo sa svojim identitetima.
Znači, i na kraju završimo sa mi. Da. Pazite, završi sa mi i onda da. Ja nigde nema. Vidite, muškarac ima svoj identitet, žena ima svoj identitet. Ono što treba da rade, to je da grade zajednički, treći, bračni identitet po kome će biti prepoznatljivi svugde. Ali nikako ne smiju da prave grešku, i moram priznati da to najčešće rade žene, da pokušavaju da menjaju svog partnera. Vi ste zavoljeli tog čovjeka sa takvim identitetom i on vas sa vašim identitetom. Dobro, ali identitet se ne pokaže ceo uvek u zabavi. Naravno. Znate kako narod kaže, drugačije se s nekim zabavljaš, drugačije kad jedeš hleb. Jeste, ali vi zato gradite taj treći kroz koji trebate da se ostvarite. I tu menjate ono što vidite da bi vaš partner želao od vas da promenite. Gospođa, imate tu neku želju i kako da mu nametne? Pa, komunikacija. Kako možemo da procenimo da je jedna partnerska relacija dobra? Kakva im je komunikacija, kakva je procena te partnerske veze i naravno koliko emocionalno investiramo u nju. Znači, sve je to vrlo važno, pa onda ona može da napravi sliku i način kako će da dopre do svog supruge i da zapravo realizuje svoju ideju. Milan pita, izgubio sam voljenu osobu u zagradi člana porodice pre godinu dana, dešava mi se s vremena na vreme, zazuje uši i prođe neka pomisao na pamet za koju znam da nije istina. Osjećam elektricitet i pucketanje po glavi. Da li je to depresija? Nije depresija. Znate šta, mislim, ovako u ovom trenutku na televiziji da baš tako damo konkretan odgovor, ali ja mislim da su to prosto senzibilnosti, da, eto, ako bi ja poslušala svoju baku i verovala njoj, neka pomisli da mu se na taj način možda i javila njegova voljena osoba. Tatjana Čirić kaže, kako da podstaknem inteligentno dete da ne odustaje od nazovi prepreka u životu, već da se suoči sa njima, student je u pitanju s poštovanjem. U svakom slučaju, kad se susretnemo sa problemom, ne smemo da ga ignorišemo, da koristimo loše mehanizme odbrane, znači, kako to mi kažemo u narodu, stavljamo pod tepih, da negiramo i potiskujemo, već da problem gledamo tačno u lice, da budemo pri tome tihi i strpljivi, da polako vidimo šta možemo to da promenimo i da neke stvari prihvatimo. Kako da postaknemo... U svakoj vašoj rečenici smisla je negde komunikacija. Ljudi moraju da nauče da komuniciraju. Razumete, vi ćete razgovarati sa svojim detetom, da prihvati situaciju koja se trenutno nalazi, pomoći mu, ali i reći da je najvažnije, kako bi mogao da reši bilo koji problem, da prihvati sebe i ljude oko sebe i ceo život. I sa vrlinama i manama. Tako je, ali ono što je ključno, moram da vam kažem, to je da se postigne visok nivo toleranci na frustraciju. Eto, to je recimo jedna od frustracija. On nešto ima što ga sprečava sada da uči trenutno, ali kroz dobru komunikaciju i dobar roditeljski odnos, majka može da vidi šta je tu i o čemu se radi, da mu prosto pomogne, da bi mogao da nastavi dalje. Dragica je na vezi, a ja samo da pročitam poruku od Marine. Da li možete da produžite emisiju ili ponovo pozovete psihologa u goste? Odavno nisam videla ovako divnu emisiju. Pozdrav Marina, hvala vam najljepše i sve najbolje vam želimo. Dragice, dobroveče. Dobro večer. Poštovanje, slušamo, izvolite. Pa znate šta, ja sam htjela da upitam psihologa, jer ja imam nametnute bede, svi mi kažu i idu iz prodavnice u prodavnicu da ja kradem, neko je izmislio, koji god prodavnicu uđem, kaže, ej, ta krade, idu za mnom, čuvajte, molim vas, ona krade, ona je lopov, ona truje svoga muža, a ništa istina nije, to nema ništa od istine, ja sam bolesna 2-3 godine, visoki pritisak imam, ušla sam u apoteku sa 208 pritisak i oni su hteli da pozovu hitnu pomoć da bi mi pomogli, nikom su hitnoj pomoći nije hteo da javi. On je, čovjek je zvao dva puta, nisu hteli da se jave, neće da mi pomognu, neko ima iza mojih leđa ko mi to opasno nešto pravi, ali ništa nisam kriva, kunem se Bogom i zdravljom i svemu što imam, sve vam istinu govorim. Zelo, ali ja Dragice, patim samo, ja eto, tako glas bije. Važi Dragice, hvala. Pa, eto, Dragice, prvo da poželimo srećnu novu godinu i da u toj novoj godini bude neko pored nje ko će savjetovati da ode i da poseti psihijatra, gde će moći lepo da ispriča sve ovo što je rekla i nama i gde će moći da dobije adekvatnu pomoć. I za kraj, evo još jedna poruka. Slava Đorđević kaže, sin ima 30 godina, nema devojku, ima strah da ima intimnu osobu. Šta da radi? Nisam razumela, ima strah. Sina koji ima 30 godina, nema devojku jer ima strah da ima intimnu osobu. Verovatno se plaše intimnosti. Šta da radi, pita zabrinut otac Slava.
pa šta da radi, da ne razgovara sa svojim sinom, da kaže da je to potpuno normalno, da ima odnos, a zašto ga nema, to bi već trebalo malo duže porazgovarati i vidjeti šta stoji u pozadini. Komunikacija, da, to je ono što je najbolje. I šta je to što podržava taj gorući stres koji postoji verovatno kod mladića, pa da ne može do 30. godine da ostvari intimnu vežu sa devojkom. Milan šalje poruku, pozdravlja naravno Vesnu i mene i pita kako može da dođe do psihoterapeuta, Facebook stranica Tišina psihoterapije i vaša i moja gošća Vesna Kostić, specijalista kliničke psihologije i psihoterapeut. Hvala najlepše, Vesna, srećnu novu vam želim, sve najbolje, puno sreće, radosti i vama također, da ste mi živi i zdravi, da budete uz program Studija B i Mir u svetu.